Na repertuaru u toku sinoćne žurke čula se i pesma Ivana, a Nenad Aleksića šapnuje Tari Simov nešto, a po njenom gestu koji je usledio se može naslutiti i šta. Tara je odjednom otrčala na podijum dok je trajala pesma Ivana, posvećena njegovoj supruzi Ivani Aleksić, i počela da đuska kao nikad do sada. Da te volim Ivana, pa provokacija je, pevala je Tara na sav glas. Njoj se pritom pridružio i reper, koji je zaigrao čak i kolo uz ovu numeru. A da li je ovo samo jedan gest ruganja? Procenite sami, trebali smo od starta, prokomentarisao je Ša.